Da, eto da saznate još jednu stvar o meni. Ja sam od tih ljudi, da, božićni fanatik ili praznični fanatik, kako god. Mnogo volim, ali mnogo volim kada krene ta euforija praznična, kada krenu te pripreme za Novu godinu, kićenje jelke, sve vezano za to mnogo volim. Pritom sam rođena 22. decembra, tako da jasno vam je da sam na neki način i zadojena time, to jest volim svoj rođendan, na neki način volim zimu, iako ne volim toliko hladnoću i sve to, mislim, to se, kako sam starija, malo menja, ali volim sneg, volim kad pada sneg, volim kada je onako sve okićeno i zato, eto, i volim Ameriku, što se toga tiče, Englesku, uopšte te zemlje gde se neguje ta tradicija kićenja. I vidim da sve više i više dolazi i kod nas. Uglavnom, ovaj video, što ja sad snimam čašu i šišarku, zato što želim da sa vama otvorim nešto što sam našla ovde u jednom marketu, a to je hot kakoa. Pogledajte koliko je ovo slatko. Znači, topla čokolada, ovako upakovana, Christmas varijanta, naravno, tu su pahuljice. Trader's Joe se zove radnja. I, znači, sve tu imate. Imate i kašičicu, i tamnu čokoladu, svetliju čokoladu i naravno marshmallow, to je marshmallow. Dakle, ono što vam je potrebno za ovo je, ja sam prethodno to pripremila, nadam se da mi se nije ohladilo dok sam sve namontirala ovde. Vruće mleko, ja koristim ovde sada bademovo mleko i meškate. 3 minuta, znači treba vam otprilike 230 ml mleka i to meškate dok se sve lepo ne otopi i dok ovaj marshmallow ne krene da pluta po površini. Ja sam uzela malo manju koncentraciju mleka, zato što više volim da mi onako, da se više oseti sama čokolada. I tako, vidimo se na kraju mešanja. I evo ga! Dakle, ovo fantastično božićno zadovoljstvo je mene koštalo manje od 100 dinara ili ti $1. Yeah! Šta hoću da vam kažem ovim? Da su sitna zadovoljstva ona koja čine život. Dakle, uživajte ljudi u malim stvarima. Skuvajte onako ujutru sebi kafu ili napravite toplu čokoladu ili čaj, šta već volite. I onako se zamislite da ste na nekom mestu koje vam izaziva najlepšu emociju. Dakle, najlepšu. Naprimjer, pored kamina ili, ne znam, negde u prirodi. Ono što vas zadovoljava, ispunjava. I probajte tako svaki dan. I vidjet ćete, malo po malo, iako ste možda negativni, iako se možda osjećate loše, vi ćete iznutra osetiti radost. I onda, jedan dan za drugim, vidjet ćete kako to postaje vaše opredeljenje, kako to postaje deo vas. A onda magija nastaje. Možda ćete se baš zadesiti na tom mestu koje ste sve vreme zamišljali dok ste pili taj vaš topli napitak. Tako da, eto ljudi, ovo je ovako jedan mali video, kratak, gde ja vama pokazujem šta zapravo za mene znači ta radost života. Ukoliko vam se sviđaju svi videi koje, dobro, možda se ne sviđaju svi, ali ukoliko vam se sviđa ovaj video, lajknite ga dole, subscribeujte se na kanal i ljubim vas do sledećeg viđenja.
Nice.